Da li zaista želimo Amber Alert? I hajde da prebrojimo napokon koliko nas tačno ima. Ako želiš da podržiš uvođenje sistema Amber Alert, sutra, 11. januara, bit ćemo zajedno na društvenim mrežama i vidjet ćemo tačno koliko nas je. A evo kako i ti možeš da podržiš ovu akciju. Izaberi jedan od načina koji god želiš, na koji ćeš biti deo ove brojke koju tražimo. Podeli ovu ili bilo koju drugu Amber Alert objavu i stavi obavezno hashtag Hoćemo Amber Alert. Zatim ako imaš, obuci našu majicu, fotkaj se i stavi hashtag Hoćemo Amber Alert. Uslikaj se sa ekipom sa posla i ne zaboravi hashtag Hoćemo Amber Alert. Iskoristi naš filter, snimi se ili uslikaj i stavi, naravno, hashtag Hoćemo Amber Alert. Imamo li zajedničku želju za 2023. godinu? Neka to bude želja za bolju bezbednost naše dece. Hoću Amber Alert. I ovako kaže statistika, odnosno poslednji podaci. Više od 626.000 ljudi želi uvođenje Amber Alerta. Toliko ljudi je šerovalo ovaj post na koji nam je ukazao Igor Jurić. A ovaj video je videlo više od 10 miliona ljudi, toliko puta je on reprodukovan. Dakle, mi sada se postavljamo pitanje zbog čega, ukoliko postoji saglasje u srpskoj javnosti, koji su to kameni spoticanja i zbog čega nemamo ovaj centar za uzbunjivanje, odnosno ovaj alarm koji bi trebalo da se uključi onog trenutka kada bilo ko objavi da je jedno dete nestalo. O tome ovoga jutra govorim sa Igorom Jurićem iz Centra za zlostavljeno i nestalu decu. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se, a naša sagovornica je i profesorka pravnog fakulteta u Beogradu, Vanja Bajović. Dakle, evo, ovo su informacije koje sam ja poslednje iznala. Koje još imate? Dakle, šta je to što kaže statistika? Pa ne mogu više o statistici. Dakle, videli ste i ono što sam vam pokazao iz telefona. Čekamo da moje kolege, dokasno smo radili sinoć, čekamo da moje kolege dođu na posao i da onda zaključimo nekako taj jučerašnji dan. Da. I koliki broj je neophodan i koliko nas je neophodno da bi se ova akcija je pokrenuta, ali da bi se završila? Pa nismo mi juče imali ideju da prikupljamo niti bilo kakve potpise, niti ovo može da bude bilo kako zakonska obaveza za institucije da oni jednostavno ovaj sistem uvedu. Dakle, da bi se zakonski naterala institucija da nešto uradi, mora da se pokrene narodna inicijativa. Ovo je bio samo nastavak i tačnije početak kampanje gde smo zaista blizu uvođenja sistema, bar to kažu ljudi iz Ministarstva unutrašnjih poslova, i mi smo samo želi, onako što kažu narodski, da dodamo gas. Želimo sada da zaista ubedimo i da sada, kad smo nekako, čini mi se, blizu uvođenja samog sistema, da pokažemo da građani su upoznati sa sistemom i da žele da takav sistem postoji u našoj zemlji. Da. E sada, sa pravne tačke gledišta, profesor Bajović, koliko je potrebno i šta je potrebno da bi se od ove jedne inicijative, pokreta, to pretočilo u nešto što je zakon? Pa, prvo da vam kažem, kada ste me pozvali u emisiju, znači ja zaista nisam našla ni jednu ni pravnu ni tehničku prepreku za uvođenje ove sjajne inicijative iz ovog sjajnog sistema. I sa gospodinom Jurićem sam razgovarala pre početka emisije i ja stvarno ne vidim zašto to nije uvedeno do sada u našem pravnom sistemu. S jedne strane, znači, to je neophodno, to bi bila klasična operativno potražna radnja policije i neophodna je izmena u tom kontekstu u zakonu o policiji koji je nedavno povučen iz procedure, pa eto jedna inicijativa i jedna sjajna ideja da se na izmene ide u tom pravcu. U postojećem zakonskom rešenju, u zakonu o policiji, mi već imamo poternicu i objavu. I kroz objavu kojom se traga za nestalim licem, ta objava dozvoljava da se u nekim slučajevima i medijski objavi fotografija nestalog lica kao i fotografija učinilaca. Amber Alert bi sam taj sistem učinio samo mnogo efikasnijim i efektnijim i samim tim, znači, dao bi verovatno bolje rezultate. Da, u kom smislu bi to bilo efikasnije? Hajde sad da objasnimo, kada mnogi građani kada čuju Amber Alert samo čuju dve nepoznate reči. Hajde da im objasnimo i učinimo razumljivim. Pa prvo, ja ću reći
biće vrlo konkretno, dakle i na nekim slučajima. Kada pričamo o Tijaninom slučaju, na vreme je prijavljen nestanak, odmah se i našla patika, što je bilo očigledan trag borbe, je li tako, i očigledno i dokaz na neki način da je Tijana nestala pod nekim pritiskom i tu bi se pokrenuo iste sekunde sistem. Tada bi mogle da se, pošto njen telefon bio uključen, mogla bi se locirati iz tog momenta, pošto je Tijana bila udaljena od mesta nestanka bukvalno nekih kilometar vazdušnom linijom, brzo bi se mogla locirati i pronaći. Kada pričamo o vrlo jednom drugom slučaju gde se srećno završilo na kraju u pitanju devojčica iz Niša koja je bila oteta i koja je 10 dana bila u rukama jednog zlostavljača. Takozvanog malčanskog berberina, kako su ga mediji nazvali. Ono što vam ja mogu reći da je ona sutradan, od dana nestanka, sutradan je, ona je nestala u Suvom Dolu, a u Brzom Brodu je sutradan, to je mesto jedno nedaleko od mesta gde je nestala, je potpuno šetala slobodno sa otmičarem. Ljudi su je videli u prodavnici gde je on nabavljao hranu ili slično, međutim niko nije znao niti da je dete oteto, niti da je on otmičar u tom momentu. To su neke situacije gde bi ljudi, da je postojao sistem, mogli istog momenta bili bi informisani, znali bi šta se desilo i mogli bi da reaguju tako što bi mogli da prijave, ako ništa drugo, samog otmičara. Dakle, to su samo neke očigledne situacije, a sistem funkcioniše tako da kada nestane jedno dete i kada je policija alarmira, dakle, uključi taj sistem, vi ste u obavezi kao medijska kuća da iste sekunde prekinete program, bez obzira koju vi emisiju imate u tom momentu, film ili bilo šta drugo, vi morate da objavite fotografiju deteta sa svim informacijama koje vam policija u tom momentu dostavi. Svi mobilni operateri su u obavezi da vam pošalju MMS ili SMS poruku sa istim tim informacijama. Tržni centri, gde su velike frekvencije ljudi, moraju na led ekranima da upale, da objave fotografiju i druge informacije poznate tada. Bankomati će vam pokazati fotografiju deteta, led ekrani elektronski, na autoputevima umesto vozite pažljivo, bit će objava da je nestalo dete. Dakle, bukvalno se cela država u tom momentu uključuje u potragu za detetom. Ono što je nama bila velika nesreća kada je nama dete nestalo je upravo bilo pitanje ljudi koji su želeli da pomognu. Dakle, ljudi su bili tu, okupljali su se, želeli su čak i da se onako spontano okupe i da pretražuju teren i da na neki način daju svoj doprinos. Ovo je situacija gde zaista možemo da pomognemo, gde svi možemo da damo neki doprinos i edukacijom stanovništva. U nekom narednom periodu ljudi će i kada je neko sumnjivo vozilo u blizini i kreće se u kvartu možda gde vi živite, vi ćete možda fotografisati ili na kraju dostaviti neki dokaz da je oteto recimo jedno dete. Da, dakle, ideja je u stvari da u trenutku nestanka deteta svako ima priliku da vide kako to dete izgleda, informacije gde je ono nestalo i ukoliko, dakle, prolaznici vide dete da mogu da reaguju. Kakva je sada situacija? Šta sada je zakonski moguće kada se, naravno, ne daj Bože, desi situacija kao što se desilo u slučaju Tijane? Pa ovako, pravno posmatrano, ako posmatramo te uporedno pravne rješenja koje poznaju Amber Alert, tu se pravi razlika i, mislim, gospodin Jurić je bolje upoznat sa tim, postavljaju se strogi uslovi kad uopšte može da se uključi taj alarm, zato što ako ga previše forsiramo, on gubi na efikasnosti. E, kolika je to opasnost? To moramo da napravimo razlog. Ko to ocenjuje u stvari? Neće se alarm aktivirati ako je dete samo otišlo od kuće, ako ima problema u školi, problema sa ocenama ili što se često dešava da jedan od roditelja u brakorazvodnoj parnici otme, uslovno kažem, otme dete, zato što tada ne postoji opasnost da će jedan od roditelja ili neko od srodnika naškoditi detetu. Znači, uslovi koji se postavljaju za aktiviranje ovog alarma jeste da postoji opasnost za život ili zdravlje deteta koje je oteto od strane nepoznatog lica. Koliko je vremena potrebno da nadležni, u ovom slučaju policija, proceni da je slučaj vreden Amber Alerta? Ono što je svojevremeno bio problem i što gospodin Jurić pomenuo jeste u tragičnom Tijaninom slučaju policija je morala da čeka 24-48 sati da bi reagovala uopšte, da bi uopšte pokrenula akciju. Nakon donošenja Tijaninog zakona, policija, nakon prijave nestanka deteta, se aktivira odmah. Znači, obaveštava tužilaštvo, kreće sa operativno-potražnim radnjama, postoji poseban jedinstveno istražni informacioni sistem u okviru policije gde se informišu sve jedinice MUP-a, gde se dostavljaju podaci o
odsumnjičenom i o žrtvi, znači njene fizičke karakteristike, osobine, eventualno ako imamo još neki trag, vozilo, registarske tablice i tako dalje, i kreće se sa tim potražnim aktivnostima. Javnost je veoma bitna u celoj toj priči, zato što kada imamo te nestanke, znači što ste već pomenuli, kod recimo slučaja malčanskog berberina, desi se da učinilac bude sa žrtvom na nekom javnom mestu, ali jednostavno niko ne obrati pažnju na tako nešto. Zbog toga, ako bi se odmah aktivirala lampica, ako bi se uključili mediji, nama ostaje ta slika u glavi. Mi vidimo sliku nestalog deteta i samim tim veće su šanse da se pronađe učinilac pre nego što ode daleko. Da, kako je rešeno u onim zemljama gde postoji Amber Alert ova moguća zloupotreba i moguće, to što profesorka kaže, da više uguglamo na to, da ukoliko se konstantno dobijemo te informacije, više nećemo se obazirati na njih. Dakle, želim samo da napomenem da u svim zemljama i u državama gde postoji sistem Amber Alert, u proseku se pokrene, pričamo o evropskim zemljama, u proseku se pokrene 2 do 3 puta godišnje. Takva je procena da bi se on pokretao i kod nas. Dakle, moraju da se ispune određeni kriterijumi. Ono što je gospođa rekla jeste, mora da dete, da se zaista sumnja da je dete u životnoj opasnosti. Kako to procenjuju stručnjaci? Dakle, godišnje u Srbiji se prijavi nestanak maloletnika između 1300 do 1500. To je neka cifra. Ne pronađe se mali broj njih. Dakle, pričam sada o nekih, recimo, prošle godine 13 dece, na kraju godine nismo znali gde su. Ali, zaista, kada se ispune određeni kriterijumi, to će te kriterijume sada treba da usaglase institucije i nevladine organizacije gde ćemo i mi biti deo toga. Dakle, dete, ako je mlađe, recimo, od 13 ili 14 godina, automatski se pokreće sistem, ako se prijavi. Ako se zna da je detetu za njegov život potrebno da ima neki medikament svakodnevno da ga uzima, a nestalo je, mora da se upali alarm. Ako je recimo žrtva porodične otmice, jedan od roditelja, na primer, ima možda procenjuje da ima neku psihopatsku bolest ili, ne daj Bože, ostavi neko oproštajno pismo, pokreće se sistem. To su neki samo od, recimo, navoda kada bi se on pokretao. A koliko vremena je potrebno, na primjer, policiji, policijskim službenicima, da nakon prijave roditelja, da oni izvrše tu procenu? Vrlo brzo. Ovde je problematično isključivo to što je kod nas na snazi tužilačka istraga. U ovakvim slučajevima mi smo samo mislili da je, i to ćemo razmatrati sada, radna grupa će raditi na tome da bi policija možda u slučajevima nestanaka dece mogla imati nadležnost da odmah pokrene sistem, a da se kasnije jel tako, razgovara o tome da tužilac kasnije može da naknadno dostavi to odobrenje. Da, kako je sada? Pa to pravimo analogiju sa baznim stanicama. Znači, kada se prijavi nestanak i onda jedna od operativnih radnji jeste lociranje baznih stanica i ostvarene telefonske komunikacije. Mislite na bazne stanice telefona žrtve, je li tako? Gde je poslednji put lociran telefon, na primer, ili učinioca. I sada, za to da bi policija uopšte primenila tu meru, potrebno je odobrenje sudije za prethodni postupak. Zašto je to tako? Pa da bi se sprečile policijske zloupotrebe. Da ne bi na taj način locirala, recimo, neke političke aktiviste ili tako dalje, ne bi zloupotrebljavala tu radnju koja bi se kasnije koristila u dokaznom postupku. Koliko u praksi to traje, na primer? Koliko je sati? Jer stalno kada se govori o nestanku dece, često čujemo najvažniji su ti prvi sati. I ukoliko sad mi prve sate izgubimo na neke procedure, da li ih u stvari gubimo na te procedure? Apsolutno. Pazite, te procedure, znači što se tiče to, može da ide, taj nalog se dobija relativno brzo. Znači tako što tužiloštvo, to može da ide u telefonskoj komunikaciji, policija obavesti tužiloštvo, tužiloštvo obavesti sudiju za prethodni postupak i ta činjenica je da se gubi izvesan period, ali nije to toliki period koji bi doveo do tragičnih ishoda, kao što je bio recimo tijeni slučaj kada se čekalo 48 sati. Zakonski nisu postavljeni rokovi, sve se dešava znači u neformalnoj komunikaciji koja imamo stalno dežurnog sudiju za prethodni postupak, dežurnog tužioca i to može da se završi u roku od nekoliko minuta. Ja moram samo da napomenem da vi radite u Beogradu.
Da, vi radite u Beogradu. Kada govorimo o unutrašnjosti, o nekim drugim mestima, ja ću sada pomenuti mesto Senta, gde je nestala Barbara Vitez, gde su podeljene nadležnosti tužilaštva, suda i da sad ne pričam policije same, to dok nije pronađen sam nadležni tužilac koji je trebao da da neko odobrenje za potragu za malom Barbarom, tu su prošli ne minuti, ne sati, nego dani, mogu slobodno da kažem, jer se desio vikend i tu jeste problem. Dakle, zbog toga jeste problem. Ja kada pričam u Beogradu, to može da ide, imamo dežurnog tužilca, imamo sudiju koji može sve to. U unutrašnjosti nije tako. Ali policija i mimo odobrenja tužilaca može da sprovodi operativno potražne radnje. Policija i odobrenje tužilaca treba kada se pokreće istraga, znači kada ulazimo u krivični postupak. Operativno potražne policijske aktivnosti, gde bi spadao između ostalog i Amber Alert, za to se uopšte ne zahteva, moglo bi se predvidjeti tako da se i ne zahteva odobrenje tužilaca ako ga regulišemo zakonom policije. Ali ako je žrtva i ako se pouzdano zna da je žrtva i otmica da je krivično delo, tako li da je kriminalno delo, onda bi trebala... Tako jeste, s tim što u krivični postupak ulazimo onog trenutka kada policija preduzme prvu radnju koja ima dokazni značaj po odobrenju tužioca ili ako je preduzeta radnja mimo odobrenja tužioca, onda mora da informiše tužioca kako bi tužilac u roku 48 sati pokrenuo istragu. Znači, ako bi govorili tako slučaj, znači policija bi mogla i mimo odobrenja tužioca da preduzme dokaznu radnju. Što znači da bi krenula u potragu. Tako je, što bi automatski aktiviralo pokretanje krivičnog postupka čim policija, zato što ako to predvidimo kao operativno potražnu radnju, tužilac se nakon toga reaguje, pokreće istragu i time smo rešili problem. Ja se dešava ovo u praksi da policija krene bez odluke tužilaštva? Ja to ne mogu da govorim. Ja o tome ne mogu da govorim da krenu bez odluke tužilaštva. Ja sada pričam iz iskustva. Dakle, kada pričam o nestancima dece, tu sam bio upućen u nekoliko nestanaka za koje još uvek nemamo nikakvo rešenje. Dakle, nemamo traga i za, nažalost, ove nestanke sa smrtnim ishodom. Ono što vam ja mogu reći kad ste pričali o vremenu, dakle, statistika vrlo jasno govori, dete kada je žrtva otmice, prvi sat i prva četiri sata su ključna. Dakle, i kada se pokrene sistem Amber Alert, u prvi sat vremena se pronađe 25% dece. Drugi sat vremena drugih 25%, dakle, a u narednih četiri sata se do nekih još 25%. Dakle, učinkovitost je ogromna. Ogromna. Ono što je problem, nakon tih četiri sata se zaista, uglavnom, nažalost, su tragični ishodi. Tijana je živjela 3,5 sata. Dakle, 3,5 sata je Tijana živjela nakon otmice i to je u stvari meni bio motiv da od 2015. godine govorimo o ovom sistemu koji je zaista efikasan i ključan i koji može da doprinese da se takve stvari ne dešavaju. Da. Šta kaže statistika za taj prosjek dužine života od trenutka kada ih otmu? Pa upravo to. Dakle, oko 3,5 sata do 4, 3,5 do 4 sata. Zato su kada su žrtve otmice u pitanju. Razum. Dakle, o tome pričam. Ne pričamo za neke druge vrste nestanaka, nego kada su žrtve otmice. Da. Malo pre smo spomenuli, gospodin Jurić kaže i ljudi su se angažovali, želili su da pomognu. Koliko to zna da bude i otežavajuća okolnost, da olakša... Dakle... Pa može da bude otežavajuća okolnost u smislu ako bi policija dobijala nakon tog Amber Alerta puno poziva, pogrešnih poziva, koji bi je eventualno naveli na pogrešan trag. Znači, to je jedina mana koju sam mogla da pronađem u ovom sistemu i neke psihološke studije koje su rađene, gde se kaže da ako bi učinilac video svoj lik na ekranu i da je video da je potreba sa njim, možda bi to dovelo u opasnost da što pre naudi žrtvi. Ima druga ona studija koja isto tako kaže i koja jasno pokazuje gde sistem postoji, da veliki broj otmičara, kada se sistem pokrene, jednostavno pusti dete da ne bude uplaši i želi da se reši što pre deteta da ne bude. To funkcioniše jako dobro. Ono što moram da kažem, vezano za te lažne pozive i ono što može da bude problem zaista, u drugim zemljama to već funkcioniše normalno. Zbog toga sam rekao na početku, ovde je potrebna edukacija. Dakle, kada mi jednom doživimo da imamo taj sistem, i kada počnemo da radimo i kada redovno budemo radili na njemu, ljudi će jednostavno shvatiti šta treba i šta ne treba da dojavljuju policiji. I to će funkcionisati dobro, ali mi moramo da krenemo napokon sa tim. I upravo zbog toga se sistem ne aktivira toliko često. On je ograničen za najteže slučajeve, ograničen je samo na decu. Jer ako bi mi stalno plasirali tu informaciju, ona bi samim tim izgubila na značaj. Da, e pa nadamo se da će posle svih ovih više od 600.000
podeljenih postova i pored ove inicijative da će postojati razumevanje za uvođenje Amber Alerta. Hvala mnogo što ste ovoga jutra govorili o ovoj izuzetno važnoj temi.